Policija u Kraljevu uhapsila je 18-godišnjeg VN iz tog grada zbog sumnje da je ubio ženu staru 67 godina, saopštila je danas policijska uprava u tom gradu. On se sumnjiči da je u porodičnoj kući u okolini Kraljeva sekirom zadao više udaraca ženi koja je preminula na licu mesta. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Kraljevu, navodi se u saopštenju.